si tako ozbiljan? Čekaj, rak mi. Lepo stanje, ajde, Ivaniću, što si za tako? Ovako. Snimam se. A snimaš, evo, čiber. Ko je malo pretresnuo sa kreveta? Znači, malo pre se skotrljao. Ovo je majka Evrosa. Ko je? Majka Evrosa. Ispričaj kako se skotrljao s kreveta malo pre. Budala jednostavno se naslanja na prazno ga pomera, ko je brate, neka se naslanja kad hoće. Bukvalno se ovako skotrljao 2 puta. Samo se zarolo na popo. Sad da vidiš kako leži, ono zapuca na mene, brate. A dobro, ipak je to vreća krompira. A nije dočekao se on na noge, on se bukvalno, kako je bio na leđima, on se ovako krenuo i na noge pao. Mislim, ko bomba. Bomba na parketu. Jeste, tako je bilo, potvrđujem, tako mi šape. Svete šape. Svete šape. To im je kao kad god nešto, onda kažu tako mi svete šape. Unem se na mislim na srce. Mislim srce. Vidi ga. Uč! Cross my heart, mislim heart. Što mu je rozao. O Bože. Pa? Šta si radio? Dobro, ajde već, sve smo videli, sve. To nemoj biti hejter za post Božić, ono. Čajka nije. Čajka. Čekaj da vam pokažem. Ovo su Delta. Ovo tek treba da se modira. Sutra imaju kupanje zakazano. Nemoj da si hejter. Uješće me za glavu. Dobro, neće. Pa šta je sad bilo? Kako da sviramo one gajde, ono kako. Kakav škotski instrument. Babusle. Ivaniću, dobit ćeš jedan šarkit. Ujed. Sve se zezna, samo ću pustiti. Skroz je oko podnikao. Nemoj ga tako nježan budi.